pišite u komentarima i dobit ćete ovaj sjajni paket nalepnica kao bonus za aktivnost i naravno pritisnite dugme like. Zdravo svima! Zovem se Maja. Živim u selu i pre nekoliko godina počele su se dešavati neke čudne stvari. Ubijeni su omiljeni kućni ljubimci meštana. Bila je to noćna mora. Priča je započela u to vreme kada je u naše selo došla nova poštarka. Bila je to stara i vrlo mrzovoljna žena besnog lica. Uplašila je svu decu u komšiluku. U to vreme kada je nosila poštu, nikoga nije bilo u blizini. Sakrivali smo se od nje u grmlju, čekali da ode i tek posle smo mogli da napustimo svoje skrovište. Jedini koji se nije plašio bio je ulični pas zvani Vuk. Sve vreme je lajao na nju i čak i želeo da je ugrize. Vuk je bio naš spasitelj. Gotovo svi su imali kućnog ljubimca u dvorištu. Neki su imali mačke, drugi pse. Moj prijatelj Saša uhvatio je zmiju i stavio je u stakleni terarijum. Nije mi trebalo ništa egzotično. Tako je moje dvorište čuvao pas po imenu Jackie. Pronašla sam ga kad je bio štene. Tog dana je bio veoma hladno. Vraćala sam se kući sa časa violine i videla sam ga kako sedi sam u blizini škole. Kao što ste razumeli, nisam mogla da prođem. Od tog dana Jackie je postao deo naše male porodice. Iako sam volela Jackie-a i sanjala sam da nikada neće umreti i živjeti sa mnom dok ne ostarim. Nažalost, nisu se svi moji snovi mogli ostvariti. Dan pre strašnih događaja moji prijatelji i ja smo se igrali kao i obično napolju. Videli smo našu poštarku i sakrili se u grmlje. Vuk je potrčao za njom i režao na nju. Tada je čak uspeo da je ugrize. Međutim, to je bilo potcenjivanje. Toliko je ugrizao da moji prijatelji dalje sanjaju noćne more. Počela je glasno da viče i pretila da će ga ubiti. Bili smo predstavljeni. U početku smo osjećali sažaljenje prema toj ženi, ali da smo znali razlog zašto je tako reagovao, moje sažaljenje bi odmah nestalo. Sledeće jutro je počelo užasno. Probudila sam se u 6 ujutru jer je Jackie glasno cvilio. Kako je pas bio moj, morala sam da ga čuvam. Izašla sam napolje i počela da plačem od užasa. Jackie je ležao nesvesno, oko njega su bile muve i penilo mu se iz usta. Moji roditelji su odmah istrčali iz kuće. Mama me je uvela unutra, a moj otac je pokušao da se izbori sa situacijom. Sedeo je tamo oko 20 minuta, a kasnije nam je rekao da Jackie-a više nema. Moji roditelji su bili toliko zabrinuti da su me tog dana pustili da ostanem kod kuće. Niko nije mogao da shvati šta je uzrok smrti. Nije mogao da bude otrovan hranom jer je njegova hrana bila kvalitetna i uopšte nije bila jeftina. Sigurno nije bio bolestan jer sam ga vodila veterinaru gotovo svaka 2 meseca. Jednostavno nisam mogla ostati sama kod kuće pa sam izašla napolje. Odjednom sam primetila komad kobasice koji je ležao blizu ograde. Ali niko iz naše porodice nije mu dao tu kobasicu. Odakle je došla? Moj otac je odneo u laboratoriju i ispostavilo se da je u kobasici bio vrlo opasan otrov. Bila je misterija gde ga je Jackie pronašao i zašto je otrovan. Sutradan sam saznala da i kućni ljubimci moje 2 prijateljice takođe ubijeni. To se dešavalo iznova i iznova. Tokom sedmice kućni ljubimci gotovo svih u susedstvu otrovali su se istom prokletom kobasicom. Neko je namerno trovao kućne ljubimce. Tuga za mojim gubitkom bila je neizdrživa i moji prijatelji su bili prilično uznemireni. Naš glavni cilj u to vreme bio je otkriti onu najokrutniju osobu koja je ubijala naše ljubimce. Zbog toga smo se dogovorili da ćemo nakon što roditelji zaspe izaći napolje i saznati identitet ubice snimajući sve na kameru. Plan je uspešno sproveden. Sreli smo se noću i pronašli stražarsku poštu.
iako nismo uzimali u obzir da ćemo sigurno zaspati. Kad sam se probudila, bilo je oko 4 sata ujutru. Neko me je lizao po licu. To je bio Vuk. Osvrnula sam se oko sebe i vidjela onu poštarku kako šeta ulicom. Stavila je kobasicu gotovo blizu svake kapije. Odmah sam uzela telefon i snimila njen zločin. Sljedećeg jutra sam sve rekla svom ocu. Naravno da mi je rekao da ne idem sama noću, ali uspjeli smo da dobijemo pravdu. Poštarka je optužena za okrutnost prema životinjama i ona je otpuštena. U policijskoj stanici je priznala da je željela da ubije samo Vuka, ali zato što je mrzela sve životinje, jednostavno nije mogla da se zaustavi i stavila je tu otrovnu kobasicu na svaku kapiju. Na nesreću ispostavilo se da je željela da otruje jednog, ali je ubila sve osim njega. Prijatelji, čuvajte svoje životinje. Potrebna im je vaša pomoć i zaštita. Napišite u komentarima o svom ljubimcu.